Novi dan. Nalazimo se sada ispred našeg hotela u jednom velikom automobilu za golf. Da. I vozi nas, ove automobile se neće vozi nekih 3 metra. 3 metra i onda stanemo da našem prevozu. Ne razumem, ovo je kao od hotela u stvari kao. Pošto je tako u šetičkoj zoni, a vi da biste došli do autobusa morate da idete 200. Sad ćemo se malo provoziti. A mi idemo inače, zašto mi idemo napred? A zato što nas vidio Richard. Sjeli smo inače na posljednje dva mjesta, ekipa je tu. Ali mi se vozimo nazad, vozit se malo sa nama sad. Ono što je jako interesantno kod ovoga je što se kada mi prolazimo, svi smeju. Znači, smeju su ljudi koji vide i mi se smejemo, jer nam je ono smešno kao što nas svi gledaju, jer mi tako gledamo one ljude koji se tako čude. E, sad kreće muzika. To nam je vodič, za njega nema mesta. Sada prilazimo mostove, ne znam tačno koliko će ih biti, bit će ih nekoliko, ali definitivno je ovaj najlepši. Ovo u stvari kuda se sad ja krećem, to je most, u stvari to je mnogo više od mosta, ovdje ima i nekih prostorija gore, evo ovako. Ovdje se nalazi definitivno, možete da vidite, najlepša prostorija gdje bismo mogli da se slikamo da je ona otključena. I to me jako nervira ovdje što su najlepše njihove, najlepše oslikani zidovi, uglavnom pod katancem nekim. Sve je zaključeno. Šteta, stvarno. Mislim da bi takve slike ovu destinaciju još više popularizovali, ali okej. Mislim, ne postoji mogućnost da se uđe, tu stoje neki katanci koji su potpuno zarđali i ne mogu više ni da se otvore, verovatno bez da se preseku. Ali dobro, mislim, šta da radimo. Pozdravljamo se sad sa ovim mostom, idemo dalje. Danas je vrlo, vrlo zanimljiv, intenzivan dan. Vidjet ćemo. Stvarno je lepo. Ja ne znam što se nisam probao. Ovo sad što drži, ovo je ružina vodica, možemo tako da nazvati. Inače, jako lepo miriši. Oni koriste za svašta. Ima neka mešanja, o tome ćemo pričati kad budemo završavali ovaj video, pošto imamo pitanje vezi s toga. Ali ovo oni piju, nije neki ukus, ali miris. Ljudi ne mogu da vam dočaram, ali pa neku parku je kukla. Može da se piju. Ukus stvara nije neki. E, super je što smo se ovdje vratili, ljudi. Ovo ovdje, to je ona džamija najpoznatija i najlepša, kažu, u svijetu. Tu smo se slikali, to ste već vidjeli. E sad, pazi ovo. Znači, tu je džamija, ovdje ima još jedna ovako mala. Sve ovo okolo što vidite, sada da se ja okrećem, to je bazar. Znači, kada dođete u Isfahan, ovo je bazar koji treba da posjetite. Ovdje možete da nađete bukvalno sve, od igle do lokomotive, znači, bukvalno sve. Mi ćemo sada da pokušamo nešto da pronađemo, tražimo neke suvenire, određeno nešto, pa ćemo vam javiti šta smo ulovili, ali ovo je definitivno mjesto koje će vam svaki vodič preporučiti da obavezno vidite. Ovo je, znači, ovdje najveći bazar. Postoji nekoliko malih, ali ovo je najveći i ovo morate da vidite.
I sad izvinite što ovako gledam, ali naočare su mi ostale u kombiju, tako da to je to. E ljudi, orijentaciono, samo ova torbica je 4 evra. Ima tu svašta, ali ja to orijentaciono. Ovdje piše 58.000, to je znači 580.000 rijala, to je oko 4 evra. Ljudi, jedan savjet, u Iranu bilo gde da se nađete i vidite nešto što vam se sviđa, znači želite negde da se slikate, slobodno možete da pitate da li je dozvoljeno fotografisanje. U principu, svi će vas pustiti, ne morate ništa da kupite, stvarno su dosta ljubozni, ali to ništa nije, ono kažem, isforsirano. Jedino što će im biti čudno, to je što ako vam treba mnogo vremena da se slikate, to je njima malo čudno, malo kao zašto oni to rade, ali u principu možete svuda se fotkati, samo pitate da li mogu se fotografisati, može, ne morate ništa da kupite. I ono što je interesantno, uopšte nisu napadni. Znači, nema onog da vas vuku unutra. Ok, ponude, šta ja znam, ali ne, uopšte nisu ono napadni, tako da šetnje kroz ovaj bazar će vam apsolutno biti zadovoljstvo kao i nama. Aj. Idemo, žurka. Veče možda počne. Stigli smo u jedan jako lep tradicionalni restoran koji je ovde, pitaj Boga od kada, koliko smo skontali, jako, jako je star. Oni su ga naravno renovirali i iskoristili tu turističku atrakciju od centra i sva kada dode, vozili smo se Boga do pola sata, ali stigli smo i sad ćemo nešto lepo da jedemo. Vidjet ćete kasnije kadrove jer ovde jako puno, pa nećemo se da snijemo ljudi dok jedu, ali vidjet ćete baš je lepo. Ludilo, kako je ovo lepo, znači... Sada ćemo probati stakle. Ovo je neko slatko piće, jako slatko, znači nije alkohol, jako liči na nešto alkohol, ali alkohol. Liči u stvari na medovaču, ali je toplo, znači baš je vruće i slatko, ono kao med, ima med. Slatko je i... Ne znam što da točkam, šta god ima unutra, kao to se pije pre ovdje. Yeah, this one you saw, right? Yeah. Let me show you. I stigla nam je hrana. Ovo je neki kebab sa ajranom, ako smo dobro shvatili. I dobili smo paketiće od lokalne turističke agencije. Tu je mapa i ide normalna vizit karta. Narukvica i pretpostavljam magnet. A stiglo je jelo iz Osajka. Šta je sad ovo, ja ne znam, ali da. Thank you.
Inače, oni ne podnose da je karfiol bele boje, tako da ga boje sa ovom kurkumom. I sad mu pasira hranu, Sajko je ovde izgubio sve zube. Šalim se, to je njihova tradicionalna jela. I to je to. Thank you. Now place for this. Oh, no. Are you kidding me? Very serious. You have to just hold on to your soup. I'm very serious. To take a soup out, make small pieces and put inside. Слушайте. Edukacija. Iranke pokazuju Sajku kako da secka hleb. Mislim, kako da kida hleb. Pa, ubaci. Yeah, I have two in that. Pa ubaci samo tu unutra i onda uzme kašiku pa jedi kad se to natopi. Ostavi. With spoon. Sajko, to je kašika. We really have this thing at home. Trust me, we have this thing at home. Si sigura, da? Ajmo. Kaka je juha? Kao paradajz čorba. Kako se koristi ja sam morala da ugradim Sajko supe, tako da Sajko ostaje bez supe, ali supe je brutalno.